Oglas ide ovako. Čovjek je u oglasu dao da traži šumu koju bi mogao posjeći za drva za ogrijev. Je tako, dolazi zima. Kažu, najhladnije u posljednjih 100 godina. To već govore zadnjih 100 godina. Ajmo zvati. Da. Sam dobro zva za ovaj, za oglas. Za što? Imam šumu. Imaš šumu, jel? Ja. Reci koliko kvadrata, šta, koliko bi trebalo imalo drva i to. Kadi si ti, Madiću? I ja sam u Puli. A gdje je to? Kod Pazina, 4 hektara. 4 hektara? Ja. Da li je to blizu ceste, da nije daleko od ceste, da li se može doći kamionom i tako? Ki? Ne moj se, Jadid Madiću, slabo čujen. Kažem, da li je moguće doći tamo kamionom? Imaš kamion? Da. Veli? Pa nije velik. Novi. Zelena kredit. Je, šuma je, moraš doći, moraš. Da, pa to pitam. To pitam. I koliko tražite za drva? Ma meni je bitno samo da... me čuješ? Čujem ja, dobro čujem. Reci vi. Si tu? Da. Ako moraš malo kasnije, si tu? Da, tu sam, čuješ? Halo? Jel me čuješ? Ja. Pa reci šta je, šta, kako, šta? To će bit građevinski teren. Da. Pa bi dal besplatno. Dobro, evo ja sad imam vaš broj telefona pa ću vas ja nazvat kad bude neko pored vas ko bolje čuje. Ha? Kažem, zvaću vas kad bude neko pored vas ko bolje čuje da se možemo sporazumjeti. Dolaziš? Jel me čujete? Dolaziš? Da, doću, ali ne danas, sutra. Kad dolaziš danas? Danas ne dolazim danas. Sutra. Sutra. Danas. Sutra. Danas dolaziš. Dolazim sutra, gazda. Me čuješ? Halo. Dal bi besplatno. Halo, jel se čujemo? Evo ti mog brata. Daj, bogati, daj. Halo. Dobar dan. Ki je? Za ovu šumu, on, barba, govori da ima šumu neku zadatča. Ča govoriš? Drva. Kažem, zovem za ovu šumu, za drva. Kupil bi drva? Da, barba govori da to daje besplatno, pa šta sad, kako? Ča govoriš? Gdje se vi nalazite, Šiora? Češ moju ženu? Jel se čujemo? Češ moju ženu? Pa daj neko ko čuje, pobogu. Ajde, daj. Halo? Dobar dan, gospođo. Ki je? Jel se čujemo dobro? Ki je? Halo? Ki je to na telefonu? Pa evo jedan koga se vi zvali, ja sam Išo. Kamo si šal? Pa ja pitam za ovo što je baš taj brat ili ne znam šta je. Možeš malo glasnije govoriti, aš niš ne čujem. Pa dajte nekoga ko čuje, pobogu. Jel imate nekog ko čuje? Ča govoriš, te čujem te. Jel imate nekog ko dobro čuje da mogu pričati sa njim?
Evo, Grene, odnes telefon susedi. Pa dajte neko ko čuje da zovem. Ča me ne čuješ? Ja čujem dobro, ali vi mene ne čujete. Ča govoriš? Ajde, halo. Evo, evo suseda. Halo? Halo? Dobar dan. Da, dobar dan. Dobar dan. Ja se čujemo, gospođo? Ja čujem vas, recite ča. Hvala Bogu da neko čuje. Pa ništa ne čuju ča ljudi. Ča govorite? Ja se... Nisam vas čula, ča govorite? Kažem, vezano za ovu šumu što imaju ovi gospoda, ova ljudi govore da imaju neku šumu. Pa gdje se to nalazi? Dobili ste župni ured. Župni ured gdje? Samobor, gdje? Samobor. U Samoboru? Da, dom umirovljenika. Oni su vas zvali. Da, oni su mene zvali, vezano imaju neku šumu, pa bi ja došao to da posjećam tu šumu što im smeta i tako. A, evo, daću vam, to je umirovljenik Tokić, samo malo. Halo, daću vam umirovljenika Tokića. Halo, samo malo, halo. Halo. Jel se čujemo, Barba? E, sad te malo bolje čujem. E, pa, gdje da dođem za tu šumu? Gdje je to? Ča govoriš? Gdje se nalazi ta šuma? Kad ću doć? Da, gdje je ta šuma? Ki? Gdje je ta šuma, gospođo? Gospođo, gdje se nalazi ta šuma? Kad se nalazi šuma? Da. Kraj Pazina. Pa koga ima tamo, kad ja mogu doći tamo da vidim to? A? Kad ja mogu doći tamo da vidim tu šumu? A? Ča govoriš, ništa ne čujem. Pa daj neko ko čuješ, Jora. A ča govoriš, zalo glas ne govori, ništa ne čujem. Kažem, imaš nekoga ko čuje. Da li imaš nekoga ko čuješ, Jora? Ki čuje? Pa dajte nekoga ko čuje da pričam sa njim. Evo, na. Ajde, hvala Bogu. Dobar dan, poštovanje, ovdje Tokić, ravnatelj Doma umirovljenika Samobor, izvolite. Dobar dan, gospodine, oprostite, molim vas, to se ovako gnjavim, ali ne čuju ništa ljudi, a oni su mene zvali vezano, ja tražim šumu. A, to su ovi moji umirovljenici, oni vam imaju, oni vam zezaju ljude na telefon. Je li moguće? Ma pustite, kad prolupaju ti starci, to vam je, uzmu vam meni mobitel, i zovu okolo ljude i prave se da ne čuju. Pa je moguće, molim vas. Evo, smiju mi se sad, jedan ima 96 godina, stari tikvan, njegov brat 95, žena od njegovog brata Fanica 93 i oni vam tako po cijele dane zovu ljude da ne čuju. Joj, stvarno je nemoguće. Nevjerojatno. Nego recite, šta ste zvali? Ma nisam ja zvao, nego oni su mene zvali. E, možete malo glasnije? Kažem, oni su mene zvali, nisam ja zvao. Ne čujem vas dobro, možete malo glasnije, molim vas. Kažem, nisam ja njih zvao, oni su mene oni, zvali. Vi ste njih zvali? Oni su mene zvali. Vi ste njih zvali? Ne, oni su mene zvali. I možete glasnije, ne čujem dobro. Sad i vi mene zezate, jel? A moram malo, a jesi, nas je o peti put. E. Pa kažem, oni su mene zvali. Ne, nisu oni vas zvali. Jesu. Zvaću policiju da maltretirate stare umirovljenike. Pa šta se, zezate vi mene. Zvaću sad policiju, kako se vi zovete? Vi ste stvarno bezobrazni onda ako ste tako... Znate šta, sad ću zvat, da ste govorili ovoj starijoj gospođoj, dođi mi. Ma, gonit će ti u... Marš majmun jedan. Molim?